Ovogodišnji konkurs za kratku priču zatvoren je 25. januara, a na adresu organizatora Doma kulture pristigao je veliki broj radova iz Srbije i regiona, izjavio je za televiziju Pirot Miško Ćirić, direktor Doma kulture. Ima zaista dosta interesovanja, interesovanje je zaista veliko, ima priče sa svih strana, imamo iz Crne Gore, ima iz Hrvatske, ima verovatno negde i sa nekih drugih destinacija. Ja iskreno ne znam tačno odakle su sve priče stigle, ima preko 250 priča sigurno, možda i više. Sve je to prosleđeno naravno našem žiriju. Goran Gocić ove godine nažalost nije mogao da bude u žiriju, ali tu je Vule Žurić, tu je Dejan Stojiljković, tako da oni su već dobili ja mislim da su trenutno dobili sve priče, odnosno da već privršavaju sa čitanjem svih priča, tako da očekujemo da uskoro oni završe sa tim njihovim delom posla, da kažem. Iako je bilo volje i želje, već sada je izvesno da neće biti dana knjige u Pirotu. Još par dana imamo da vidimo da li će se održati sajam ili neće. Mislim, najverovatnije je da nećemo održati sajam, bar ne u onom obliku i u terminu koji smo planirali, to je od 18. do 25. februara, ali ćemo gledati da tu održimo dodelu priznanja kada je kratka priča u pitanju. Vidjet ćemo tu negde krajem meseca, verovatno ili možda početkom sledećeg meseca, da dodelimo nagrade, da eventualno dođu dobitnici nagrada ako nisu iz Pirota ili ako su iz Pirota još bolje da naši ljudi dobiju tu nagradu. Tako da kažem, znači negde krajem meseca možemo sigurno očekivati dodelu priznanja za kratku priču. U skladu sa merama i preporukama ponovo je počeo da radi bioskop Doma kulture. Na repertoaru nema 3D projekcija iz bezbednostnih razloga. Ne mogu da se pohvalim da je velika posećenost, ali u svakom slučaju bitno je da smo krenuli s radom. Naši sugrađani, verovatno oni koji interesuju bioskop, znaju, ne znam, od 4. do 7. februara imamo kućni ljubimci na tajnom zadatku, od 11. do 14. jedini izlaz, od 18. do 21. Tom i Jerry. To su u principu sve filmovi koji nisu 3D, izbjegavamo da pustamo 3D filmove, znači od četvrtka do nedelje idu filmovi od 18 sati, pošto znate da domovi kulture moraju da rade do 21 sat. Ćirić se nada popuštanju mera u narednom periodu kako bi se i deca koja pohađaju sekcije ove ustanove kulture vratila omiljenim aktivnostima, kakve su folklor i ples.